E tužna Srbija o kome hleba daješ. E tužna Srbija o kome hleba daješ. Ma ne možete mi ništa. Moj obraz sija i u mraku. Ma ne možete mi ništa. Ma ne možete mi ništa. Ma ništa vam ne dugujem. Ma ja sam čista kao sunce. Ne možete mi ništa. Nijedkoga dinar nisam uzela. Nikad nisam bila na vlasti. Ništa nisam ukrala. Ajmo svi da se smirimo.